dolini skrivenoj medveda je malih dom, oni čak i lete. Pogledajte, neki ljudi okrutni, opasni ko zmaj, sliski taj, pravi mali raj, ali neće da pomoći je. Maleni medvedi će doći kao jedan, borit će se svi i šumu spasiti. Ako znaš da sanjaš ti najlepši san od svih, primit ćete odmah u svoj šumski svet. Ti čudesni maleni leteći medvedi. Festival soka. Zeci, zečica, Miki i Mini, Patak, Dača, Raja, Vlaja, Šilja i Belka, debeli rakun. Lisica, Vuk, 3 praseta. Na svakoga od njih sija i sunce. Svi su oni prijatelji moji. Ljubi! Deki, nemoj! Tina, brzo! Sve ovo je za mene. Tako izgleda, vidiš da te volim. Izgleda da sve to moram da nosim nazad. Divni su. Izvrsno, bit će ovo festival za pamćenje. Taj punč izgleda super. Ne, Neco, morat ćeš da sačekaš kao i drugi. Okej. Znam da to tebi teže pada nego drugima. Hoćeš da kažeš da sam ždera? Da. Vidi, zvezda padalica. Gde? Stani malo, preko dana se ne vide zvezde padalice. Ja sam je video, sada je nestala. Sve je u redu. Jeste. Samo nam nedostaje Anin sirup. O, ne, skroz sam zaboravio da odem po njega. Ti bi mogla da ga doneseš u 2 zamaha. Jel hoćeš? Festival soka neće biti isti bez njega. Naravno, Platone. Deki i ja ćemo ga doneti za čas. Šta si to uradio? Pojeo si 2 za svaki koji si ubacio. Ko? Ja? Pogledaj, kakva su ti usta. Hajde, moramo do Ane. Platon je zaboravio sirup. Sirup? Hajde, idemo. Kofa puna soka od grejpfruta. I onaj divni punč od zrnastog voća. Jagode, maline i kupine pomesane da naprave drugi po redu najbolji sok u sumi. Ništa nije bolje od sirupa. Gde je? Pšt, smiri se, smiri. Dole! Stigli smo. Šta se ovde desilo? Kakva zbrka, kao da je pala bomba. Nemoguće, čuli bi. Tragedija, svake godine je sve gore. Zdravo, Ana. Ćao, Tina. Ana, šta se desilo tvom drveću koji curi? Suviše je slabo, ne može da odoli napadu. Napadu? Koga dira? Kiša. Kiša? Pokazat ću vam. Već 2 godine posle svake kiše drveće je sve slabije i slabije. Raspadaju se kad prave sirup.
misliš da će umreti? Toga se plašim. Moramo ih spasiti. Kako? Neke ptice su mi rekli da se to dešava svuda i da su krivi ljudi. Ljudi? Grade velike kuće koje ispuštaju oblake dima. Dimni oblaci se mešaju sa kišnim oblacima i kada pada kiša, pada i otrov. Na našu šumu? Na naše glave. Ti ljudi, zašto moraju da se greju na otrov? Šta god da je, zašto ubijaju moje divno drveće koje curi? I ne dozvoljavaju mu da proizvodi sirup. Deki. Pa, naši se neće radovati kad se vratimo sa ovim. Mislim da neće. Minca visoravni zborove šume. Da! Imamo loše vesti. Je li to sve? To je sve što je Ana mogla da nam da. Drveće koje curi umire zbog otrova koji puštaju ljudi. Užas! Naš festival neće biti onakav kakav smo zamislili. Morat ćemo da se zadovoljimo sa po nekoliko kapi. Ali hajde da čujemo tu priču o otrovu. Deki, Tina? Ta njihova pokvarena kiša meni daje pokvarenu ideju. Slušaj pažljivo. Ej, jesi li čula? Sprema se oluja. Šta? Kišna oluja? Da, otrovna kišna oluja. Veliki crni dimni oblaci će se otvoriti baš ovdje iznad nas. Bolje beži unutra da ne prođeš kao ono tvoje drveće. Jadno moje drveće. A medvedi danas održavaju festival soka na polju. Opasnost, otrovna kiša, svi unutra, nema vremena za kupljenje, otrovna kiša. Super, smrda će se ponositi sa mnom. Zašto čekati? Nemamo čemu da se nadamo. Sirup, navali narode i zapamti da je ovo možda posljednji put da ga imamo. Uživajte. Želim ti da na njušci uvek imaš sirup. I ja tebi. Oho, zadatak obavljen. Smrdo, druže stari, uskoro će ovim letačima doći kraj. Opasnost, otrovna kiša se približava. Isto ono što napada moje drveće u zaklon. Polako, svi u red i u sklonište. Idemo. A? Ostavi to. Nije vreme za sok. To je naređenje. Hajde. Hajdemo. Kako smo pokvareni. Najgori smo. Hej, šta se dešava? Već je stalo.
čudno. Pištava sabotaža. Ko je to uradio? Ko? Smrda. Ko drugi? Otrovna kiša? Ko ti je to rekao, Ana? Smucalo, ali je bio vrlo ubedljiv. Smrda mora da je čuo naš razgovor o otrovnoj kiši i smislio svoj prljavi trik. Lopuža. Jadnom rođi je uništio branu. Grozan je. Toliko o našem festivalu. Šta čekamo? Uhvatimo ih. Kasno je za to. Već su pobegli. Sve je ovo moja greška. Ne, Ana. Sve su nas prevarili. Kakav predivan i fantastičan ukus. Hoćeš li mi ostaviti malo? Naravno da ne. Ja sam smislio plan i zaslužujem sve. Upravo si, Smrdo. Ne bismo uspeli bez tebe. Kladim se da ne biste uspjeli. I što to jedete krišom od mene? Nazad vas dvojica. Na mene je red. Pobeda. Da sam čovek, vladao bih svetom. Baš si pravi Smrda, Smrdo. Veliki Smrda. Ne, mislio sam mislilac. I gladnica takođe. Izvoli. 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 Jedno pitanje za vas. Zašto ne možete da sačuvate tajnu u bašti? Predajem se. Ja. Zato što krompir ima oči, a kukuruz uši. Krompir. Kukuruz. Ej, pogledajte. 3 šolje, Rođo. Očekujemo prijatelja. Hajde. Dobro za tebe. Zašto je nebo plavo? Ne znam. Zato što nije zeleno. Glupane, kako da se igram s tobom? Zdravo, narode. Najzad sirup. Čoveče. Što je dobro, sva sreća da je Ana sačuvala za ovakav kišni dan. O, jedva čekam. I ja. Hajde, ustajte. Najbolji deo. Peco, Neco, morate ovo da probate. Ajde. Divno je. Za sirup. Ovo je rat. Trebalo bi da porazgovaramo sa onim malim paukom, njihovim drugom. Joj, divno je. Hvala nebesima. Uzmi malo. Ana ima puno. Posle ćemo da odemo po još. Dobra ideja. Možete da prospete tu obojenu vodu. Mislim da su naseli. Ana, to sam ja, Smrda. Svratio sam da te pozdravim. Pa, zdravo, Ana. Znam da si tu.
Izlazi na videlo ti odvratna. Gde li se samo krije? Šefe! Ja neću više. Vidimo se kasnije. Oje, ja sam Slinša, zovu me Ljigavac. Sluzim i puzim kao gmizavac. Zubi mi oštri, telo mi je dugo. Visok sam i vitak. Čuješ i moj zag, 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 zag. Znači tako. O, kraljice pčela, nisam vas primetio. Ha, pa, kako su vaši? O, vaš med je divan, ukusan, izvrstan. A tako? A otkud ti to znaš, Slinišo klizguz? O, pa, čuo sam, mislim da mi je rekao Balzak. Znači još uvek voliš naš med? Možda bi želeo da probaš nešto od mojih ličnih i specijalnih zaliha? Danas mi je rođendan i osjećam se velikodušno. Pa hvala, srećan rođendan, kao što vam je poznato, ja vas veoma cenim. Kako snishodljivo. Aha. O! Presla si me. Da, a juče si ti prešao naše prijatelje medvede i ukrao med koji je za njih napravljen. Briši pre nego što kažem straži da te izjuri do kuće. Kladim se da joj nije rođendan. Pa, šta je za ručak? Cvekla, šefe, i spanać. Opet, grozno. Bolje spremi nešto bolje. Dobro, Smrdo, bolje, nešto bolje. Da vidim, mora da imamo nešto. Haha, vidi ovo! Šta? Kolač, za mene. Pa ništa ne piše, možda je za mene. Ti ne želiš da se svađaš sa mnom, jel da? Sigurno ne posle svega onoga, a? O, veruj mi, nisam ja to napravio, pa mi nije bilo teško. Ponekad mi se čini da si vredan svog bola i besa koju meni stvaraš. Ponekad. Znaš, Smrdo, šta ja mislim? Mislim da je taj kolač fora. Stvarno? Da, ali baš me interesuje čija. Mislim, mi smo ovde jedini koji imaju takve fore, zar ne? Tako je. Tako, to znači ili ja... Šefe, ne misliš... Vraćaj se ovamo! Nemoj, šefe! Vraćaj se brzo! Nemoj, šefe! Pa Smrda je želeo da pukne od hrane. Mi smo mu pomogli. Jubi! Više, diži to lišće i malo brže. Ta kreštava mnogonoga mi ide na živce. Znaš, Smrdo, mislim da će ovo pomoći njenom drveću.
Baš me briga, jedva čekam da završim ovo i idem kući da nešto pojedem. Manje priče, radite. Manje priče, radite. Sve što sam zgrešio je to što sam samo želeo malo voća i pazi sad, maltretira me neki insekt. Ha. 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 Volim? Meca visoravni sporove šume. Ura! Ura, ura, ura! Divota! Pa, hvala na pomoći. Sada će naše drveće koje curi povratiti snagu i procureti ponovo. Pa da nazdravimo dobro obavljenom poslu. Hajde da podelimo sirup. Ja? Evo, zaslužio si. Bolje išta nego ništa. Bolje ništa za ovo i što sam morao da radim. Hajde, šefe, hajde. Hajde, šefe. Kad bih mogao sve iz početka, pa ne bih. Uloge tumačili Tatjana Stanković, Violeta Peković, Nebojša Burović, Goran Peković. Tekst prevela Sandra Grujičić. Songove pevala Mirjana Lazarević. Majstor tona Nebojša Burović. Obrada Medija Film.